Danas je petak i verujem da se radujete predstojećem vikendu, tačnije neradnim danima ukoliko ih imate. Upravo ovo je pitanje koje postavljamo našim sugrađanima. Da li se poštuje nedelja i da li je neophodno da trgovine rade nedeljom? Što se mene lično tiče, treba nedelja da se poštuje, a ne da se radi nedeljom. Jedan dan u nedelji treba da bude bar slobodan za radnika. Ne poštuje se i ne bi trebalo da rade, da narod malo odmori, da narod malo odamne, dosta nam je svega već. Treba da se ljudi malo odmaraju, a ne da i nedelju mora da se trči i da se radi. A da li ste bili u prilici da vam nedeljom nešto zafali pa morate do prodavnice? Pa lično ja ne. Ja pazaram za mjesec dana i ćutim. Penzionerski. Neko poštuje, neko ne poštuje, to ja mislim da to je individualna stvar, ja ne znam kako je to zakonom rešeno. Mislim da ne bi trebalo da se radi nedeljom, to je nekako, mi još od davnina koji smo malo stariji zovemo sveta nedelja, ne samo u smislu vere, nego inače nedelja, naš dan kad bi trebali ljudi da se odmore, a sad to je već stvar poslodavac. A kad nešto zafali u kući, da li nekad odete do trgovine? Tu ste u pravu, vrlo često. Nedelja se kao neradni dan ne poštuje u nekim firmama koje ne moraju da rade, ali neke trgovine treba da rade. Pazite, ovo je vreme savremeno i kad ljudi rade non stop, znači od jutra do mraka, ovi 6 dana, nekad nedeljom je potrebno da odu da kupe namirnice za sljedeću nedelju, za sljedeću sedmicu, što im je potrebno. Ne sve trgovine, ali trgovine ove za robu, za prehranu, to bi bilo, mislim, mora da rade, neophodno je da rade. Stariji sam čovjek. Mislim da se nedelja ne poštuje kao nekad što se poštovalo u mojoj mladosti. Druga su vremena, druga situacija. Što se tiče trgovina, mislim da ne bi trebalo da rade nedeljom. Ipak smo svi mi u mogućnosti da nabavimo u toku radnih dana, da nabavimo što je potrebno potražnje. Međutim, vidim da trgovina sve više rade nedeljom, znači profit je u pitanju. U Šidu su trgovine do početka 90-ih imale nešto drugačije raspoređeno radno vreme, a i dan i vikende, rekli bismo, malo više su se cenili. Nekada smo radili dvokratno, to znači u 2 smene, do podne i popodne, između je bila pauza. Poštovalo se radno vreme, tekstilci su svi tako radili, izuzev prehrane. One su imale, dobro, mi u tekstilu smo imali sreda do 2 i subota do 2. I danas to kupci pitaju jel radimo do 2. Znači, ostalo je od nekad. Međutim, prehrana, oni rade i nedeljom. Ali je to bilo verovatno do 12, 1, već koliko. E sad, sve se to promenilo. Svi drugačije, svako za sebe. Ne poštuje se ni radno, poštuje se radno vreme. Uglavnom se radi ceo dan. Ovo je danas ceo dan. I prehrana je ceo dan. Međutim, verovatno ima i potrebe. I svi smo navikli da idemo u te prodavnice da nešto kupimo. Jel' tako? E sad, mi u tekstilu, mi bi mogli već drugačije. Da se to ipak poštuje. Međutim, praznik, to ništa, to se radi. Premda nema posla. Čim ne radi opština, škola, sve države, ustanove, banka, nema posla. Ono što je još specifično za našu sredinu, tačnije za Šid, jeste da se 15. u mesecu radi, to je tako od uvek. Yes. Da li ima potrebe? Pa mi radimo, ali nema potrebe. Vašar stvarno je slab. Sve to nije ništa. Ali navikli smo, poštujemo taj dan i dođemo na posao i radimo. E sad i tu mi od neka dođemo, ovi mladi butikaši ne. Oni već kod nje drugačiji. Izuzev ako je radni dan, radi. Inače, što se tiče praznika državnih, to niko ne poštuje. Mnogi su mišljenja da bi u našoj zemlji trebalo da se uvede radno vreme po uzoru na neke evropske zemlje gde je zabranjen rad nedeljom. Ipak, prema odgovorima naših sugrađana dolazimo do zaključka da je ovo pitanje klupko bez kraja. Dok su jedni pristalice neradne nedelje, drugi vide dobre strane otvorenih trgovina jer uvek postoji situacija u kojoj nam nešto zafali i baš je dobro što obližnja prodavnica radi.